Pa vode imaš. Imam vode. A? Imam vode, jer je još neki dan. Posle ću da zatvorim ja ovo. Da ne zamrzne, jo? Pa ja. Jer ako zamrzne gutno, sjebo sam se trčalo. A imaš ovaj, sad ćeš nam kuvaš kafu. Aha. O, na čemu? Pa imaš samo ono... Na škurečku. Pa, na struju ili? Imam, nemam struju na škurečku, za škure, na drva. Kako čovječe nema struju, bi živiš u 21. veku? Pa nemam, ali sad ću isključili mi iz 2006. godine. Mi isključili još mi majka bila živa. I od 2006. nema struju? Jok. Isključili mi, nisam dobio nikako rešenje ni potvrdu uopšte da imam papir uopšte i ti nešao. Ma dobro, nema veze, bitno je da ti nema struje. Nema struje. A izgleda da kao da ti i ne treba. Pa. Znaš, ispalo je tako da ti tebi ne treba struje. Da. Ja sam radio privatno, sam radio kod jednog drugara, pokojnog. Umro je na svadbi kod brata od tetke. Ja došao kući uveče, upali svetlo, nema svetla. Sijalica ne radi. Ne radi. Nemam, šta se dešava, vidim, čovječe, ceo komšiluk ima struju, ja ne. Ti nisam neka restrikcija? Izašao na kapiju ovde, u dvorištu, pogledam, osječene žice. I vidite na kući. Ja odmah... Maš neki drva tu? Pa imam ovo što sam nakupio, što sam pitao komšiju. Dao mi ovo da nakupim. Pa ovo je taj, ovo neko je panjevi. Panjevi su to neki. To moram. Panjići, nemam. Nemaš vrata na rebi? Nema. Dobro, Zoran, imaš? Niti imam šta da jedem, niti imam da se operem. Sijeo šta danas? Nisam ništa, čoveče, niti imam para da kupim da jedem. Pa imaš sad, šta radiš sad? A ništa ne radim, nemam. A šta si radio, kad si radio nešto? Pa radio sam, sa bratom sam radio strugo drva. Više nisam ništa radi. Odem odradi to, uzmem 500, 600 dinara, 1000 dinara, uzmem šta ti je to dan, dva i nema dinara više. Šta ću ja da... Što prebacija na plin, jesi? Aha. Šta reče, imaš para, nemaš? Ti, nekad imam para, nekad nemam. Kad imam da jedem, jeo sam, kad nemam, s bratom ne govorim neće, a on govori sa mnom. Uopšte, posvađao se, prolazi pored mene kao da sam umra. Šta da radim ja? Malo prije je bio kod Miloša tu, komšije, strugo drva, ja mu se javljam, on me gleda, nešto, ko da sam ne znam šta me uradio. Baš me brige, ne moraš da mi se javljaš, neću da ti se javljam i gotovo. Šta ću ja? Znači, prepušten si Zorane sam sebi? Sam sebi sam prepušten i gotovo. Vidim ti tamo neke vojne čizme imaš. Aha. Jel ti to... Nije, to sam dobio. Ali obuo si ti ovo u neka vremena. Jesam. Kako nisam, a ovo sam dobio, dao mi tvoj čiko, mi dao. Aha.
ali mi je mali broj, pa ne mogu nigde da ih zamenim za veći. Mm. A obuvao si, kad si obuvao čizme ti, Zorane? Pa obuvao sam kad idem na vojnu vežbu, na ratište kad sam bio, sam obuvao. Znači bio si ti u ratu, Zorane? Bio sam u ratu 91. druge godine. Kaže ovdje u svojoj knjižici, kaže 91. 99. dobra, niti bio u ratu. Eto. Znači tebe su zvali, a ti si se odazvao. Pa odazvao sam se, moram da se odazovem, ali kad, ne, kad mi je došao poziv. Da braniš otačbinu? Moram da branim, a šta ću? Kad zove... Država. Kad zove država, moram. Se brani i narod da se brani. Šta ću ja? A sad nema nigde nikoga, ni države, ni naroda. Nema nikoga. U ovom tvom slučaju. Pa, nema. Šta ću? Pa eto mi... Molimo Boga da se neko opet od naroda dođe. Pa daj Bože. I dađe da ti baš struju uključi. Pa daj Bože, ali... Da možeš sijalicu kod čovjek da upališ. Pa. Maš sveća kakvi? Pa imam ovu ovdje sveća. Koji je? Ovo. Poštanica. Pa šta ću? Kad nemam drugu. Moštanica, Zoki. To što ima. Ja bi volio ti nešto još. Pa, da ti neko pomoga, ako neko ima ti pomoga. Volio bi kad bi imao ko da mi pomogne. Kad bi, ako može, ako ne može ništa, šta ću. Kad si primao neku pomoć od nekoga nešto? Pa primao sam, sad ne primam ništa, jer istekla mi lična karta, nemam pare da izvadim novu. Šta si primao, koju pomoć si primao? Pa socijalnu pomoć od Centra za socijalni rad. Sam primao za godinu dana sam primao non stop, mesečno primam. Primao sam 5.000. 5.000, je? Da. Mm. Sad su nešto malo povećali. Načuo sam nešto, ali nemam pare da izvadim novu ličnu kartu. Nemam ništa. Nemam ko da mi pomogne. Nemaš ni frižider, ni zamrzivač, ni veš mašinu, nemaš ni kupatilo. Nemam ni kupatilo. Ali ne treba ti ni frižider, ni zamrzivač, ni veš mašina kad nemaš struje. Pa ne, šta će mi, zašta će mi? Nemaš ni televizor. Samo mi stoji da mi propada u kući bez veze, a nemam ni televizor, nemam ni radio, nemam ništa. Imaš neki tranzistor, imaš li baterija? Ima ovo nešto pri kraju. Ti radi to, ključi to da čuješ. Ma radi nešto slabo radi. Radi slabo radi. Neka pusti kuzeć ti ja baterije poslu. Neka bar malo muzika da nam rastera misli. Šta da radim?
Dolazi li ti kova, te obilazi ko? Ma ne, dolazi mi niko, bre. Imam brata rođenog, ima i... Dobro, za brata si rekao, dobro, ne, to znamo. Za brata si rekao da ne govoriš nego ovako, komšiluk nekoj. Pa, nema, niko ne dolazi, jedino što si ti mi sad došao i dođe mi nekad i biva, tvoja majka mi dođe, nekad brata tvoj mi dođe i tako, tvoj strici, govori mi tu sa pare ljudi, govori mi. Pa šta ima i ljudi ne govore s tobom, jel? Pa ne ima. Zamerili ti se? Pa šta ću? Nešto si grdno zgrešio pa, pa ne govori. Pa da im je tako lakše. Pa. A i meni je mnogo lakše. Bar je zbog takvih. Pa. Dobro za ne. Ne znam kako se zove to, kako se zove. Zašto pričaš, koje pare? Za čačak, vamo, za centar, u centru. Što su radili, šta, fontanu? Fontanu, jeste. Zašto su radili? Za ukrasne ribice da puste, da gledaju naroda, neko nema leba da jede, ni sleba. Ni leba, ni sleba. A nema, šta da ja, šta ja gledam, ja ukrasne u ribicu, ja. Da. Znaš koliko me to interese, što izašao je na trg i pozvao ove ugrožene, dao da njim dadne kao neki paket, neku pomoć da njim dadne. Pešas 10.000 dinara nek dadne. Ili tebi da je došao da kaže Zorane Popoviću, eve ti, eve ti ulja, eve ti brašna, eve ti šećera, eve ti nešto bar. Ali ne da ni to. Ne daju. Pa ne daju. Šta da be ideš tamo, se ti njemu žališ, kad njemu preče centar Čačka, opština mu preče. A ti, a zove te ideš da ga glasaš nekoga tamo i... Ja da glasam njega i da glasam budale bez veze, ja... Od toga nemaš ništa? Pa nemam ništa, šta sam dobio tu? Šta sam dobio? Jer mi dao 1000 dinara da kupim leba, da jedem i sa leba. Nije mi dao ništa. A hoće da ga glasam i... Da bude predsjednik Čačka, da bude... Ministar, da bude... Da bude tamo... A ovo kažu, bit će... A hoće da bude, bit će bolje, hoće bude đavola. Nema od toga ništa. Koliko ima ugroženih naroda u Čačku i okolina Čačka. Što nije zovno te ljude da njim dadne nešto, kad je tako dobar. Sad, ajde, objasni mi ti sad. Kao... Ne znam ni ja, Zorane, što ne zovu ljude, oni tamo. Nećemo da kažemo ko. Pa nije bitno, ali kažem ti što ne... Onaj ko treba. Stani. Onaj ko je dužan, zato i odgovora. Ali ja ti kažem korektno i pošteno, znači... I ti da si predsjednik opštine Čačka, i ti bi pozvao taj ugrožen narod da mu daš paket jedan od kilo brašna, dva kila brašna, nije bitno. Daj mu litar, dva ulja, daj mu praška da se opere, daj mu sakun da se umije, se okupa, daj mu nešto.
šta, ja da te glasam, da mi ne daš ništa. Šta si mi pomogao, šta mi pomogneš ti? Da, da te glasam, da, da dođeš na vlast, da se, da se nakradeš para, jel? Da se nakupiš i da odeš u penziju, da imaš 50.000 penzije, jel? Pa ne znamo sad mi ko krade, Zorane, ne znamo, mi to nemamo pojma. Znam ja ko krade, oni koji su na vrhu. Znam, sigurno da je tako. I to u Čačku, koji su na, u vrhu, znači, koji rade sa tim poslom. Dobro, nećemo mi nikog sad ovdje ništa da obsužujemo, ali, neću, ovaj, ali dobro si rekao da... Da ne vode računa onima koji bi trebali najviše da vode računa. A vidiš ti svoje ove nesreće, znači ti si bio i u ratovima i... A bio sam, šta mi je pomognuto u tome? Ništa. A nisi išao u rat za pare? A nisam išao sam u rat da branim zemlju, da branim i... I moj narod da branim, ne da branim nekog tamo sa strane. Ja mogu da idem na ratište dva puta, da idem, njegov sin ne može da ide ni jednom, jel? A pa ne može, ba to. Čim si služio vojsku, moraš i ti da ideš. Znači, pa da ćeš da pogineš ili nećeš, ne znam, ni ja isto. Ja isto, ako nemam mozak u glavi i glavu na ramenima, da razmišljam o sebi, ja ne znam da ću da nagazim sad na minu, da ću poginem ili neću. Šta da radim ja? Ja sam otišao da branim svoju zemlju i svoj narod da branim. A sad nema 6 godina struje. Pa 6 godina, sad će i 7. godina, kako nemam struje. Pa, izgleda da neko smatra da ti ne treba da imaš struje. Pa, neko smatra, ja smatram da bi trebao da imam struju. Uopšte, znači... I ti i svako? I ne samo ja, znači svi koji su ugroženi i oni koji nisu ugroženi treba da imaju struju, a najviše koji su ugroženi, oni treba da imaju struju u kući, koji nemaju od čega da plate i da plate dažbinu neku potrebnu sebi. Vidjet ćemo, Zoran, vidjet ćemo i to. Zoki, ovo pada mrak polako. Pa, pada mrak, šta ću? Pada. Pada mrak, struje nema. Dobro, znamo već da nema struje. Vidiš, nema. Ne vidimo se. Ma, pali ono sveću, brate. U stanicu. A, imaš ovu manju da izgori. Pa da uštediš. Malo da uštedi. Pa kaže, valja se prekrstiti, Zorane, kad se po stanica upave. Aj, Gospodi, da nam pomogne, Gospod. Aj, Bože, da nam pomogne i da sve najbolje. Svima. Svima i onim koji su najviše ugroženi, da pomognu ako ima, ako nema šta. Da pomogne svima, a i tebi, Zorane. I meni nek pomogne. Što da ti ne pomogne? Nisam zgrešio nikom ništa. Dobro, vidjet ćemo i to. Nekad, to nije ni bitno sad. Pa.
Imaš još nešto da kažeš? Kaži, nek vide ljudi koji će da vide, ko ima oči i on će vidjeti ovo, Zorane. Sad nemam ništa da kažem, ali valjalo bi kad bi imao ko da mi pomogne i da mi izađe u susret. E se ti slažeš da mi ovo objavimo negde gde god? Slažem se, slobodno objavi. Nek vide i narod. Vidi i narod šta se radi u Čačku. I u Srbiji uopšte. I u Srbiji uopšte nek se vidi. E nisi ti jedini? Nisam jedini, ovako... ima i u Čačku koliko hoćeš i u okolini. Ali ima i u Srbiji isto. Ima u celoj Srbiji, ima koliko narod ima da nema struju i da nema da se opere i da nema se umijeni da se okupi. Ima i to, i toga ima. Mnogo ih ima, verujem. Znači, nema sigurno. Šta ti verujem, znam, i ja. Jer ja stojim iza toga da je to sramota šta su oni uradili, šta oni radi i kako radi. Oni gledaju svoje interese i svoje probleme, onog ugroženog što nema da kupi, da jede i da se opere, njega neće niko da vidi. Pa, ne vide i kod tebe, ali ovo snimamo, Zorane, baš zato da se vidi šta oni ne gledaju, bar to je i moje mišljenje. Pa, a nadam se i ne ostali. Gledaju, sad je, a i to pričam, znači, za sve ovo, da sve one ljude koji su ugroženi i da njim se pomogne i da njim se dadne nešto koliko toliko. Ali, ma barem strujem. Ali negdje upali, neke da struju, neke uključi. Bar. Ko što tebi isto ovde treba vidjeti. Nemam struju i ja i pojedini narod, nema struje u kući, pa šta će? Ali da kažem ovde da je danas 7. decembar 2012. godine, da ne bude ovo da je snimano u neko doba restrikcija i, znaš, da ne bude da mi ovde nešto lažemo, izmišljamo, znaš, pošto nema što da izmišljamo, meni je isključena struja 2006. godine. Ne, kažem ti da vide ljudi da, znaš, ili ima neki koji će da misle da je ovo isto neka laž, znaš, da je ovo neka... Neka laž, a kad nek dođe, nek vidi ako je laž. Tačno tako, nek dođe, nek vidi ako je laž. Nek vidi i je isključena struja na banderi ovdje više kuće. Dobro. Vide. Mi smo to utvrdili, a ti ponajbolje, znaš. Ali oni gledaju da se oni obogate, a one siromašne ko šiša. Njima ne treba ni struja, ne treba njim ništa. Dobro, Zorane, ja ću objaviti i ja se iskreno nadajući da će neko pomoći. Zbog toga smo ovo sve i snimili. Neko ko može, ko hoće. Pa da si i ti, brate, ugrožen, da imam, ja bih ti pomogao, da nemaš struju i ti u kući, što da ti ne pomogne? Ha, ti bi pomogao. Ako ja imam. Pa naravno. Što da ti ne pomogne, i ne samo tebi, nego i tvojoj deci i tvojoj ženi. Ali stvar je u tome što tebi treba sad pomoći. Ti nisi u situaciji da pomažeš drugima, nego drugi treba tebi da pomognu za mene. Eto, to je. To je tako. Više nemamo šta ja kažem. Dobro, Zorane, hvala ti na vremenu. Hvala i tebi. Da, da, Boga zdravi i lepo. Ako ima ko da mi pomogne, pomoći ću ja nekad nekome nešto, ako budem imao i da. Dobro, živim bio, Zorane,
živi ti bio. Sad ćemo vidjeti. Daj Bože i nek bude sve kako treba i želim sve najbolje. Svim ugroženom narodu želim sve najbolje da dođe i do struje ako nema. Ali teško. Teško je, sve je teško, ali izborit ćemo se nekako. Bitno je da je samo pošteno. A izdržat ćemo sve. Jer te to vidiš, ti izdržavaš ovdje već godinama. Tu. Šest godina ima kako nema struje i sedma godina. I ali opet si tu. Ali opet sam ovdje i kako mi je, tako mi je sad još šta. Boriš se. Borim se, šta da radim. Izborit ćemo se, Soki. Sam ti kuću snimio. Kako? I broj da se vidi to je. Kako? Čača Katinica Srbija. Mhm. Eto.